U Zrenjaninu je organizaciji Pokreta slobodnih građana održana tribina pod nazivom Ekologija i ekonomija, na kojoj je prisutnima predočeno da je moguće voditi održivu ekonomsku politiku koja će biti odgovorna prema životnoj sredini i čuvati zdravlja ljudi. Zrenjanincima se obratio i njihov sugrađanin Goran Kovačević, koji je Zrenjanin označio kao odlično mesto za početak razgovora o povezanosti ekonomije i ekologije. Pitali smo Kovačevića, predsednika Odbora za ekonomiju Pokreta slobodnih građana, šta to povezuje ekologiju i ekonomiju i kako su one isprepletane u Zrenjaninu. To je jednostavno nerazdvojivo. Jer ako imate neku ekonomiju koja se razvija na teret ekologije, doći će vam trenutak za naplatu i onda ćete morati plaćati sve unazad ono što niste napravili. Ono što je za Zrenjanin vrlo bitno jeste što jedan Zrenjanin je jedan pristojan grad sa jednom ozbiljnom industrijskom infrastrukturom koji nažalost prošao velike nedaće te tranzicije raspada bivše Jugoslavije, gde je celi Zrenjanin bio naštiman u stvari za veliku zemlju, a ne za malu zemlju. E, sad smo tu negde opet, imamo sad te rasprave oko toga da li ćemo imati industriju ili nećemo imati industriju, da li ćemo živjeti u zdravoj životnoj sredini ili zagađenoj. Imamo Linglong. Da li će taj Linglong biti motor privrede ovde koji će povući Zrenjanin ili će biti zagađivač koji će trovati decu i rasterivati ljude. Nažalost, ja se bojim da smo mi tu ušli u neku emocionalnu ponovu raspravu bez argumenata. Tako da apelujem pre svega u tom delu da se to svede na stručni nivo. Primer taj Linglong je nešto što je apsolutno proverivo. Mi imamo zakone da tačno zna koliko koji čestica sme biti u vazduhu ili ne sme biti u vazduhu. Imamo i tehnologije. Prema tome, to mora se na tom nivou ugledati. A ako želite da imate grad bez industrije, onda ćete imati grad bez stanovnika. Tako da je to opet pitanje mere. Predsednik Pokreta slobodnih građana Pavle Grbović je povodom ekoloških problema u Zrenjaninu rekao da su oni aktuelni decenijama te da ne postoji biranje između zdravog okruženja i dobrog standarda. Već dugo slušamo da građani moraju da biraju da li žele da finansijski bolje žive, ali u blatu i smeću. Mi ne želimo da pristanemo na takvu vrstu života. Želimo da predstavimo model koji će pomiriti te dve stvari i bolji ekonomski život i zdraviju okolinu, rekao je Grbović na tribini Ekologija i ekonomija, na kojoj je u Zrenjaninu predstavljen ekonomski program Pokreta slobodnih građana. Predsednik odbora Pokreta slobodnih građana za ekonomiju, Goran Kovačević, rekao je da ne veruje da je model ekonomskog razvoja koji primenjuje ova vlast održiv, navodeći da je zasnovan isključivo na stranim investicijama. Govoreći o problemu zdrave pijaće vode u Zrenjaninu, on je istakao da nije protiv privatizacije i investicija, ali da voda ili recimo odnošenje smeća ne mogu biti poslovi u privatnom vlasništvu. Predsednica Vojvođanskog odbora te stranke Ana Oreg rekla je da Pokret slobodnih građana nema problem sa kineskom kompanijom Linglong, ali ima problem sa tim da li će država sprovoditi kontrolu poštovanja ekoloških standarda onako kako treba i kako je propisano zakonom. Naši zakoni su dobri, ali je pitanje da li se poštuju. Što se tiče ekologije i zdravlja ljudi, to ne može da bude nikakva tajna. Ti uslovi moraju biti transparentni. Glavni ekološki problem je zapravo u nepoverenju prema našim institucijama, zaključila je Oreg.